Dobrodošli u 9. epizodu podcasta Arsvit. I ovog puta u gostima su nam dve autentične, neobične, drugačije, intrigantne umetnice. Povezuje ih umeće pripovedanja. Verbalnog, pisanog i muzičkog. Kada govore, slušate ih i pamtite. Kada izvode, kada muziciraju, vizualizujete i osjećate. Prva umetnica je dete post-punk ere. Odrasla je na tom buntu i na senzibilitetu pop kulture. Reči su njoj kiseonik, da parafraziram jednu njenu pesmu, a njen trag je upravo izgovorena, napisana ili otpevana reč. Ljubav prema muzici neizostavan je deo njenog života, kao i ljubav prema svom bendu, koji je negde od početka novog milenijuma svojim autentičnim muzičkim izrazom i storytellingom zaista postao jedan od najznačajnijih, možemo reći, bendova kada je reč o domaćoj pa i regionalnoj alternativnoj rock sceni. Budnom je drži kontinuirana zabrinutost zbog svakodnevne nepravde, zbog ljudi i njihovih odbrambenih mehanizama, zbog nezaštićenih životinja. Znanje, umeće i podršku nesebično pruža kroz poetske radionice gde se okupljaju zaljubljenici u poeziju i koji pod njenim mentorstvom, ali i u razmeni mišljenja i pesničkih iskustava sa drugim polaznicima razvijaju svoju kreativnost. Ona je autorka 5 zbirki poezije koja vas protresa onako od glave do pete. Ispod stepeništa, Ulubljenja, Troje, Ljubavna pisma Googlu, Vodič kroz požare. Verujem, ponosna je i vlasnica 5 studijskih albuma, 10+1 još iz 2005. koji je objavljen samo na internetu, a potom i diskografska izdanja, Osjećanja za poneti, Sve dalje, Autopakao, Biti srećan pa šta. Inače, 2022. godine objavila je i jedan solo projekat, jednostavno pod imenom Olja, a simbolično pred novu godinu izašao je novi singl njenog benda, Zamalo me je oteo mrak, pa kaže: ja sam šum u pustim poljima, ja sam glas u praznim sobama, pričaj mi o dobrim ljudima, zamalo me je oteo mrak. Ovom prilikom, zarad razmene misli i emocija, oteo je Arsvit podcast. Dobar dan, Ognjenko. Ognjenka da. Lakićević, naša gošća danas, na moju veliku radost. Hvala na pozivu, kako uvod. Teško mi je da se povežem s tim. To da. Ja, jesi to ti? Da. Yes, ništa nisam pogrežila, tako se tačno. Jel da, to si ti? Jeste, eto, dobrodošla još jednom. Hvala. Počevši od druge polovine 20. veka, flauta je počela da preuzima zadatak da izrazi ono što je klarinet izražavao u eri swinga. Do tog trenutka flauta se u muzičkim zapisima i u onim notama ploča pominjala pod naslovom sekundarni instrument. Pretpostavlja se da je pojava mikrofona uticala na to da flauta počne više da se koristi kao solo instrument, jer jednostavno do tada je zbog svog muzičkog tembra bila nekako u drugom planu u odnosu na onaj prodoran zvuk trube ili saksofona. Zanimljivo je da na svetskoj jazz pa i world music sceni nekako kroz istoriju zaista dominiraju flautisti, muškarci. E, toliko je naša radost i ponos još veća što je moja druga gošća, flautistkinja koja je u svet džeza nekako ušla direktnom linijom iz sveta klasike. Ona je pohađala muzičku školu u Novom Sadu gde je završila i džez odsek, a istovremeno sa džez odsekom ona je studirala klasičnu flautu na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Svoje formalno muzičko obrazovanje zaokružila je na Berklee Collegeu u Bostonu, na odseku za izvođače, gde je diplomirala uz najviše počasti. Formalno, klasično, visoko obrazovana, ona je u Americi iskoristila priliku zaista da nadogradi svoje muzičke veštine i negde otkrila svoju strast prema improvizaciji i prema samostalnom kreiranju muzike. Veliki trag, o tome ćemo posebno pričati, na njenu profesionalnu karijeru ostavlja njen profesor flaute, Matt Marvulio, kako ona kaže, jedan
jazz genijalac. Tokom studija već je imala gro značajnih nastupa sa vrsnim svetskim muzičarima, a po povratku u zemlju vrlo brzo stiče i ovde profesionalnu afirmaciju. Pored solo karijere, pored rada sa svojim triom, ona je gost, rado viđen gost na mnogim koncertima i projektima, bilo da je solista, bilo da je član kamernog ansambla, orkestra i tako dalje, nastupa na muzičkim festivalima širom regiona, Evrope, naravno sveta. Ono što je meni posebno drago jeste da je pre nekog vremena objavila svoj debi album koji se zove Shapes and Stories za jednu italijansku diskografsku kuću, pričat ćemo i tome. Divna Milena Jančurić je takođe moja gošća. Wow, stvarno kakav uvod. Jeste, ja sam vas upozorila da imamo te lepe uvode za naše gošće i nekako ovaj podcast obično nije baš ok da voditelj podcasta bude nekako u prvom planu i da mnogo priča, zato ste vi tu, ali ja eto koristim ovu priliku jer je ovo deo jednog jako lepog projekta Istorija i identitet umetnice u srpskoj savremenoj umetnosti, kreiranje izvora za umetničku i naučnu transpoziciju, Ars Vidars Femina Identitas, i onda pošto se vi zaista deo te istorije, bile svesne toga ili ne, jeste, i pošto je pišete i dalje, onda mislim da je jako važno eto nekako da se pocrta sve ovo i da vidimo ko smo, gde smo i šta smo, je li tako? Dragi moje, evo, toliko ima tema, toliko toga želim da vas pitam. Ali odmah na početku, jedan flashback će da padne. Između vas je razlika tu negde 10 godina, kako sam ja procenila. Znači, sad ćemo govoriti flashback na 70. i 80. I zanima me onako šta se slušalo dok ste vi odrastale u vašoj porodici, u vašoj neposrednoj okolini. Ko je recimo kod tebe prvi primetio talenat za muziku? Obično baš pre neki dan smo pričali kako kad kažeš džez, time se uvek neki stariji bave. I onda ljudi uopšte nisu svesni koliko mladih ima koji vole, znaju, poznaju džez i jako su dobri u tome. Ušte kako si ušla u tu priču? A Ognjenka, kod tebe, baš me zanima ceo taj razvojni put od osnovne škole, od Morrisija, koji je tebi onako one of the favorite ones, i do nekakve antologije savremene poljske poezije, što mi je bilo fascinantno, preko čega si zapravo ušla u tu celu priču. Pa ajde, pričajte mi malo sad, faz dve. Koja će prva? Da, evo, još sam pod utiskom ovog divnog uvoda. Da, detinjstvo. Mala Milena, ajmo. Da, mala. Šta si slušala? Moji roditelji nisu muzičari, ne dolazim iz muzičarske familije, što mislim da je ovako zanimljivo. Uf, da. Ali nekako me muzika pratila ceo život i ne znam, moja mama, ona obožava i Gershvina i tako nam je puštala ploče da nas uspava i tako, jer to njoj bilo lepo i pevala nam je dosta dok smo bili mali, prosto zato što je ona uživala da tako provodi vreme sa svojom decom. Kroz neko odrastanje, bože, to je bio 3K, oni su puštali neku muziku sa MTV-a. Da, na trećem kanalu. Da, ta muzika koju je treći kanal u stvari puštao, bila dovoljno zastupljena u tim nekim veselim momentima, napunjimo muziku i onda svi zajedno džuskamo. Ali, s te strane, da, postale su neke i kasete i ploče i klasične muzike, nekog džeza i sve to. Ali, a muzička škola kako je došla? A muzička škola, došla sam na taj prijemni i sad ništa, otpevala pesmicu, prošla je to kako treba i kao, pa super si, kao, a baš sam se trudila da to bude. Sjećam se koje sam pesmice pevala. Da, si već iskustvo u nastupima. Još uvek, iako je davno bilo. I moja je bila u Livadi pod Jasenom, ko je to? A ne, jedna belgijska pesma. Opa! O balonima. Da. Što smo pevali na zlatnom. Na francuskom pevali? Ne, ne, na srpskom, ali smo pevali istu pesmu na zlatnom zvoncu iste godine i ja sam znala to je. Boga mi, dobro. Da. I i kao, pa kao super, kao, ajde zove mami tato. Pa rekao, pa oni su kod kuće. Pa kako, pa ko te doveo? Pa sama sam došla. Pa rekao, pa ništa, ništa, idem ja sad po tatu, pa ćemo mi doći. Kaže, ajde, dojde tata da te upiše. Onda smo se vratili, ništa, onda smo me upisali u muzičku školu. I tako je to krenulo.
sjećam se, cijelo probao polugodište muzičke škole, naravno kao i za sve duvačke instrumente, što je izuzetno jako bitno. Ja sam u stvari ponosna na mog profesora što me je pustio da čitavo jedno polugodište se ozbiljno bavimo time, a to su tehnike disanja. A, najvažnije. Da. I ja rekao, ok, to sad radimo, ja kako se za nešto trudim. I onda dolazi jedna devojčica posle mene na čas i ona raspakuje flautu. Da. Ja prvi put vidim flautu. Ono sija se. Ono se sija. I ja rekao, ja ne mogu da čekam. Sjećam se dok ja nisam dobila flautu, da je to bilo kao, i sad ćemo mi to sve. Krene to nešto, ja rekao, ja sad to moram da vežbam. Ajde, jedne godine, druga godina, to već 12 godina. A ono, kao nemojte reći mami, ukrala sam je kreon, nosila sam u školu da se malo dopravim. I to me više zanimalo. I ja kao, ma gde ću sad vežem flautu i to, mislim, ajde, normalno. I odem kod tati, kažem, tako sam ja njega zvala Joco Jovan. Joco, ajme ispiši. Ne mogu više da idem u muzičku školu. I on kaže, ajde, dobro. Idem ja sad s to, malo pričam sa nastavnikom, pa ćemo te ispisati. Ono, ako nećeš, ne moraš. Naravno. I on stvarno ode kod mog profesora Aleksandra Đurića i kaže, ja sam dobar dan, ja sam došao Milino da ispišem iz muzičke škole. On kaže, profesor gleda i kaže, pa ne može. Dve reči. pa znate šta, ona mi je jako talentovana, ali ništa ne vežba. Bila bi je mnogo lakše kad bi vežbala. Aha, dobro, pošto moji nisu bili iz tog sveta, oni nisu, prosto mislili su, to je nama lepo, pa mi idemo tako. Ali onda su razumeli da u stvari treba jedan velik rad, u stvari, da se ostvari da bi ti bio uspešan u muzičkoj školi i tako dalje. I sledeće godine moj profesor postao direktor muzičke škole i došla je nova mlada profesorka u školu da predaje. Onda je to bio neki neophodni input koji ti je trebao da ti da neku novu snagu, energiju, jel? Tako kaže istorija. Evo vidimo, da. To je to. Jelena Krmpotić, ona 24 godine ima, ili 23 u tom momentu, svira. Jah, gledam. Sjećam se tačno, Mercadante u koncertu, jedan od najlepših za flautu. Virtuozan. Evo, naježila sam se kad pričam, tačno se sjećam. I ja rekao, kako je lepo. I to mi je nekako probudilo uopšte da shvatim da je to meni nešto što bi rekli radi. Radi, jest. Da, da, eto. A kako si se obrela u džezu onda? Mislim, pošto sad, imali smo Strike One, je bio ta sijuckava flauta. Da. Strike Two je bio ova profesorka kao, to ću ja da budem, da. To je to. A šta, kako džez? Dama. Onda sam u nekom momentu odlučila da hoću idem u srednju muzičku školu, jel? Pošto kao, to je to. To je to. A u muzičkoj školi te godine su bile neke radionice džez. Ta radionica mi je baš ostavila peča, 3 dana je trajala, bili su profesori iz Engleske, a sve te naši drugari koji su učestvovali u toj radionici, svi se danas bave kreativnom muzikom na neki način. Sad svi smo nekako posle porasli iz toga i zato mi je nekako drago da sam i ja bila sa tim. Evo, jedna drugarica je baš Nevena Reljin, s kojom, evo, imali smo koncert. Nastupate, jeste, jeste. Posle smo učestvovali, to više nije bio kao jazz odsek, nego jazz sekcija u muzičkoj školi, pod vođstvom Igora Molnara Đanga, basiste, čuvenog novosadskog basiste, i jednom nedeljom smo imali probe benda i nešto u istoriji smo učili, sve to, ja ću sad isto imati bend. I kao, nije mi palo napad da ja možda tu kao ne treba da budem ili nešto. Ja sam vežbala klasiku, se za nastav učila sve kako ide, muzička škola, muzička gimnazija i sve to. Ali kao, imam kao jazz band i kao, to mi je bilo super. U sve to, u Novom Sadu se održava, to je jako bitna institucija, jazz institucija, Novosadski jazz festival. Da, da. Sad, pošto su moji Milanovi roditelji shvatili da, eto, mi to sve volimo i to ćemo sve da radimo, onda kao, nisu oni bili nešto sad kao tinejdžersi, pa sad možeš da izlaziš svako veče, to nije bilo baš tako, ali ako je festival, onda to, možeš da ideš. I stvarno, cijelo to naše društvo, mi smo se stvarno svi ložili na muziku i na izvođače. I to je bilo da je opera, išli smo
ono, 6 puta na Magbet, ono, uvlačili smo se Srpsko narodno pozorište kroz sporedni ulaz. Naravno, ono, klinci, da, ništa nam je slađe. Bilo. Da, ali na Novosadski jazz festival, tamo sam stvarno čula te neke vrhunske umetnike tada i to je meni bilo, nema dalje. To je za mene bio ceo svet i nekako živela sam kroz to, onako, paralelno u školi, paralelno na tim festivalima i Nomos, Novosadske muzičke sveštenice i Exit na kraju krajeva. Sve da, su to bile neke velike festivalske institucije koje su sve nas, ne znam, uživali smo da budemo deo toga. To je onako, dolazili su ljudi iz inostranstva da nam sviraju, ja sam se osjećala počastvovano da slušam njihovu muziku, da doživim to. Kad se desio tebi taj klik da se nekako oslobodiš i da se izražavaš, šta je tebi tu bilo presudno? To je super pitanje, pošto htio sam da kažem, kad se desi klik da se oslobodiš, odgovor je nikad, ali to znam, to ćemo pričati. Ali u suštini, to jedno valjda zašto sam uspela se izborim je da za taj kao neki glas koji nešto hoće da kaže, mada nikad nisam bila sigurna da li je to relevantno i da li to treba da radim, ali pošto sam bila prilično čutljiva do, na primjer, 7. osnovne, što ljudi koji me ne znaju tada im je čudno, ali da, nisam baš puno pričala, posebno ne ako nekog ne poznajem. Posmatrala si svet oko sebe. Da, stalno kao me nešto gušilo, nešto bih rekla, ali kao nemam snage. Ako se pažnja prenese na mene, ne mogu da izgovorim ništa. I tu je bila velika borba. Bože, mili, izvini, kad je služiš ovako, da ne veruješ da je ona frontman jednog rock benda, apsolutno neverovatno. Jeste, okay. to je u stvari, mislim da mi je to bilo i najzanimljivije, zato što je bilo jako teško pomiriti stvari koje volim, odnosno sedanje kod kuće i misticanje i ovo što isto obožavam. I sad kao, kako? To je bila celoživotna borba, ali te reči mi nisu bile toliki problem zato što to kao uvek nešto možda napiš, prvo krećeš da pišeš one gluposti, neke pesme, a posle tek onda kada sam krenula da razmišljam o rock poeziji, tada sam u stvari malo promenila fazu pisanja. A bilo je tu puno faza, a tek onda kada sam osvestila šta pišem i šta je to pisanje zapravo, tek onda mislim da sam krenula pišem, što je bilo mnogo kasno. Ja mislim da tek možda sam počela stvarno da pišem negde na pretposlednjoj zbirci. Stvarno? Da, ja smatram da je sve ono bila neka proba, da su to bile neke skice. Da mi kažeš u srednjoj školi, u 4. srednje na fakultetu, ona mi kaže 5. zbirka, pa to je bilo, znaš kako, ti nemaš neko obrazovanje iz toga. Tako kako nemaš filološki fakultet i završila? Pa da, ali tamo te ne uče da pišeš, ti tamo učiš da čitaš, a ja, kako kažem, i u srednjoj školi šta sam mogla izlektire da izbegnem od one zadate, mislim, samo, sad se setila kad si pričala, meni je toliko divno ovaj moment, meni je potpuno to učenje neko, taj, imaš nekakav sistem po kojem učiš. Ja sam išla vrlo kratko u muzičku školu, naravno potpuno sam posrnila posle pola godine, nisam dolazila ošto časove klavira, nego je ova nastavnica zvala da pita gde sam. Ja nisam ni njima rekla, jer mi je bilo glupo, pošto sam toliko smarala da se upišem, i onda mi je bilo glupo da im kažem da me mrzi dida. Mislim, oni će kaže, ja sam bila tako nekako kao, ja, pa vidi koliko ovde mora sad da se tu nešto radi, kao, ja sad treba dođem ranije da vežbam, jer nisam imala klavir kod kuće i ja ne otvorim ošto u svesku, nego nešto lupetam, sviram, i ovo dođe i žena me pita, jedno mi si ti normalno. Mislim, tada mi je bilo neprijatno, ali posle kad se setim, mi je bilo toliko smešno, jer nešto kao u vreme toga, kao lutam, kao, pazi, ja bežim časom, skoro nikad nisam berao. Šta je ovo, kao? Mislim, bežimo samo do onog što nam je neinspirativno. Ne, baš mi je taj, ali taj, to je u stvari, to je jedan manjak discipline koje sam ja, posle sam shvatila da je to prilična mana, i onda sam morala u kasnim godinama za razne druge stvari da nadoknađujem duplo više ono što sam, mnogo sam stihijski radila stvari. Te u tom smislu samo se toga sećam i kao, eto, mislim da sam za neke druge stvari se više pocimala, možda bi život bio drugčiji, ali ne žalim se, samo ličilo je to na mene, to je da. A što se muzike tiče, jednostavno, da, bio je taj treći kanal,
knjigama sam bila okružena, to je bilo nekako očigledno da ću, kad nemam šta da radim, a, krenuti da skida da, sa police, da, kao da, samo da, vadim da, i da gledam šta se dešava. A muzika, mislim, moj brat je 10 godina skoro stariji i on je imao tako neke ploče. Ali, vidiš, pomenula si, u stvari, krenule, u to vreme je bila aktualna stari B92 radio da, i da, tu su bile neke razne liste, među da, njima i nezavisna lista, i ta nezavisna lista je meni bila sve na svetu, mm-hmm, znači bukvalno sveska posvećena tome, pa da, ja kao pišem svaku pesmu kakva je, pa kao dajem neke ocene, kao, ovaj, neke top listice svoje pravim. Da. I baš je bilo cimanje u stvari nabaviti muziku, to je bilo kao nešto, ideš u CD klub. Da, to kucu kaca, su bili da, oni sili, berza, pa smo kao, berza kupovali svi, pa onda si ludilo, sa radija skidao tekstove, da, nemaš kud, nemaš snimaš, šta, pa snimaš, kao, skideš tekst, je, pa kako ga skineš, da, pa nemaš šta. Tako da je to bilo, tada je cijela ta neka indie scena britanska ovaj, krenula, ja sam krenula da se upoznajem s tim i onda prvo s Morrisim, pa onda sa Smicima i kod Morrisa u stvari mi bilo interesantno, naravno retroaktivno sam shvatila, zato što većama muzika koju sam tada znala je nekako delovalo da ti ljudi imaju baš puno samopouzdanja. Mm-hmm. Ovaj, a on je pričao o sopstvenim nesigurnostima i to je za nekog koji ima 13 godina ili 14 bilo mnogo značajno. Da. Kao baš me se ticalo. I onda je tako počelo to. Odatle, da. Mm. A ovi, antologija savremene poljske poezije. Da, ne sjećam se, samo tako, sam izvukla tu knjigu. I to je bilo to, jel? I bilo mi je zanimljivo, u stvari, to je, pomenula sam rock poeziju, tu se ništa nije rimovalo i kao nekako zvučilo je dosta to je kolokvijalno, da. Da. A ta poljska poezija, ta baš posleratna u stvari, za koju sam se ja zakačila, ni ona se nije rimovala, sve je nekako delovalo vrlo ogoljeno, kao nekakav ono teletekst, i nema interpunkcije, aha, i ne rimuje se i tako dalje, a vrlo onako lepo, slikovito, ali da razumeš, nije bilo toliko ono simbolizma kroz koji ja ne mogu da se probijem. Ovaj, meni je to bio problem, kao šta, ako mi imamo tumačenje u školi, ja sam uvijek pitala, kako oni znaju da sad su mislili na ovo, šta ako to nije tako. A ne zato što imam neko alternativno rešenje, nego... Jasno. A koji je trenutak, sad mi je nešto palo na pamet, baš razmišljam o tom procesu od susreta sa poezijom do trenutka kada ti počinješ da pišeš, naravno ono prvo sama za sebe. Koji je toj prelomni trenutak i da li si imala nekog ko ti je rekao, hej, ovo treba da ugleda svetlost dana, ovo treba da podeliš sa svetom. Kada je taj trenutak kada ti to što je negde tvoje duboko unutra i što je tvoj izraz, puštaš onako, kada nastaješ, što je uvijek ovdje volim da kažem, Bartovska smrt autora. Da. Pa, u osnovnoj školi sam ja pisala rano te pesme, kao neka sveska, nešto nacrtam pored neka pesma, ali to su one pesme, nešto Tito proleće, nemam pojma, mislim, to uopšte nije moje, kao za početno, znači ja sam kao neka pesma o trutovima, o kovaču, kao šta ja znam o poslu, kao kovač pesma, kao bukvalno se ne sjećamo dakle meni ta ideja. Mislim, nešto sam stvarno, htjela sam valjda da deluje da kao ja znam o čemu pišem, ali uglavnom, ne, stvarno, bilo je više onako nešto to iz čitanke ili neke te pesme što su tako kao bukvarske izgledale, pa kao verovatno neka simulacija toga, kao. Ali tek posle od te neke, kažem ti, rock poezije i tih nekih antologija koje sam vadila, savremene, mislim tada savremene poezije ili posleratne, je meni bilo zanimljivo da ti možeš u stvari da imaš neku slobodu. Mislim, ja sam sa nekim sastavima, kao recimo u srednjoj školi, kao nastavnica kaže, ajde sad pročitaj sastav, to je jedino gde ja nešto treba se istaknem, meni toliko bude neprijatno, ja sam u fazonu, ja sad već put ću da napišem neku glupost, ne mogu ovo da čitam, znači ja se preznojim totalno i onda aplauz na kraju časa, ja ono, bukvalno toliki stres doživim, ja toliko u stvari budem dirnuta, da, ali ne mogu da podnesem taj teret, tako da je to bilo kao objaviti, no sam u fazonu, brate, ako ću ovako da živim, nema šanse da dobijem, ali ne da ti mira nešto, i onda sam poslala, mislim, za književni časopis Sveske iz Pančeva tada sama, pod šifrom, ono. I ništa je to, tada je prvi put neke priče su izašle, pa onda je krenulo nekako. I onda si shvatila to nije baš toliko traumatično iskustvo. Da, može čovjek da mislim, posle da, škole nisam morala više nikom da čitam, mislim. Da,
meni je to kao zanimljivo šta hoću, neću, Ognjenka uglavnom neće ništa. Dakle, da razgovaram malo o neformalnom obrazovanju, pored formalnog. Vrlo je važan, vrlo je značajne su te poetske radionice na kojima vrlo zanimljivo isprva nisi htela da učestvuješ, misleći da nemaš neki potreban legitimitet za to ili šta li već, jel? Ali ipak oni koji su prisustvovali tvojim radionicama zaista kažu da ti to i tekako ide od ruke. Ono što me zanima jeste, da li misliš da može nešto da se promeni u formalnom studijskom sistemu, da se osmisli za one koji bi želeli da pišu? Ili je to jednostavno prepušteno ovako neformalnim? Pa evo, koliko je važno Milena je malo pričala o važnosti ljudi koji su se pojavljivali u njenom životu, u samom obrazovanju. Mnogo je važan, mislim, pristup ljudi. U stvari, čini mi se da to zavisi stvarno od individualnog nekog entuzijazma nastavnika, profesora i tako dalje, koliko se oni drže slepo i strejterski tog plana i programa i šta oni zapravo hoće da kaže, ili im je bitnije možda da probude tu neku ono kako ga kažem, da se neko zaljubi u to. Stvarno je moguće, ali ako shvatiš da to komunicira sa tobom. Ja mnoge predmete nisam zavolila samo zato što nisam videla kakve to veze ima sa mojim životom. Bukvalno. Tek naknadno sam videla da ima i tekako veze. Ja sad volim da gledam Tijanu Prodanović, na primjer, mislim, znači, pola, ne znam, uopšte ništa od onoga, ali ona toliko to zanimljivo priča da sam ja tako imala nekog da mi objasni. Imala sam povremeno, ali mislim da je to važno. Tako da moglo bi da se da se urade mnoge stvari, a i da se malo osavremeni, čini mi se, plan i program. Nisam ga skoro gledala, ali barem ono, recimo, kad je moj bratanac, koji sad ima 25 godina, bio u srednjoj školi, sam gledala, pa sam zonom vratao, da fali 50 godina, mislim, ovih 50 godina bliže nama. Može nešto da se tu, da bi neko razumeo šta se deša. Meni, recimo, poezija nije bila jasna, bila mi je jezički arhaična i daleka od mene tada i nisam mogla da se nimalo i povežem sa tim. Tražila sam nešto drugo. Sad mi je super ta poezija, ali trebala mi je nekak blizina. Nisam mogla tako prelomiti. To te onda inspiriše, zato što je malo neprirodno da ti čitaš dosta arhaične poezije i onda kao, kako sada pišeš to? Ti ne pričaš na tom jeziku. Malo bi bilo čudno. Meni su na radionicu ljudi dolazili, ono, već imaju to 20-30 godina i pišu tako potpuno arhaično kao pre 150 godina, kao, mislim, prosto samo nisu ispratili da je postojalo nešto drugo umeđu vremenu, a skroz delo je neprirodno. Kao, tako da, mislim, ne insistiram na tome da mora ili da poezija ne treba da se rimuje, daleko toga, nego samo već znati mogućnosti. A jesi sjećaš svoje prve poetske radionice, to? Vjerojatno si otišla onako ko na iglama sva. Šeća se, strašno je bilo. Ali imam druga, jednog od sada najboljih drugara koji ima još veću tremu od mene i sećam se, ulazi na radionicu i drži kiselu vodu. Delo je kao da je jako mamuran od prethodne večeri. Ja mu kažem, teška noć, a on, uf, i on kaže, isekla si me. I ništa, ali nekako, mislim, brzo se to, kad sam shvatila da su ljudi koji su došli meni poklonili poverenje i da su na neki način uplašeni, i onda moj strah nestaje. Ako se neko drugi više plaši, plaši, onda ja ne dam sebi da se toliko plašim. Jasno, onda i možete zajedno da se plašite, nekako lakše. Kako se jedna, eto, formalno, klasično obrazovana flutiskinja obrela na Berkliju? Ajde sad mi pričaj o tome da taj trenutak odluke, nekako je logično, muzička škola posle na tom si nivou i tako dalje, odlaziš u vrlo jaku klasu Ljubiše Jovanovića, dakle to se prosto onako zna, i od svega i svačega ti, ops, dobro, hvala na pažnji, doviđenja, ja sad odoh u potpuno druge neke vode. Ne mogu reći da to nisu, da je to nešto dijametralno suprotno, jer znamo da je džez umetnički žanr. Tako da, eto, uopšte uporedi mi to obrazovanje u Srbiji i obrazovanje u Americi, koje si tamo prednosti imala, a opet šta oni nemaju ako nemaju nešto što mi imamo s ove distance sad. Tokom studija sam isto tako koristila priliku kad god ima neka radionica,
pa se ja kao pojavim, pa kao ono, kao hoću još nešto da vidim. Tako da sam imala prilike da učestvujem nekim radionicama ovde u Beogradu, iako nisam, hoću kažem, bila deo tih, hoću kažem, džez ekipe beogradske, ili tako, ali bilo je drago da upoznam i ljudi, da dođem, da probam da učestvujem, da nešto čujem ili da samo sedim da ih slušam. Mislim, nekako mi je... Se uči najviše, da. To je najvažnija stvar. Da, da. Ali onda jednom dan iskočio je plakat na fakultetu Berkeley Clinics. Ju. Ja rekao, ju, kao, wow. I da, kao čujem se s bratom, naravno, kao, rekao, znaš šta ima novo, kao zamisli, kao, pa da, bit će kao radionice, dolaze ljudi iz Berklija, ležeće na radionice u Stankoviću, kao, idemo. On kaže, ja nemam vremena, ali ajde, idi ti. Ja rekao, hajde, ja se prijavim. Šta mi teško? Šta mi teško, ja odem. Dva, tri dana su trebali dojeti. Da, bile je kao klinike, odnosno radionice, i bit će audicija. Ja rekao, audicija. I bit će sistematski kao, pregled. Cool. Da, prilike. Kako zvuči. Da. Ja spremam diplomski pritom u tom trenutku, da, joj, na fakultetu. Da. Znači, nije da nešto je drugo. Ko, pa, idem ja na radionicu, ali kao audicija, ne. Pošto, gde ću ja na audiciju za Berkeley? Bože moj. Ja odem na radionicu, meni je bilo fenomenalno, jedan dan, drugi dan. I sad oni su u tom, međutim, nekim predavanjem pričali i to kako izgleda audicija. Aha, pa oni traže da se ti predstaviš ono što si ti. Pa ja ne znam sad da im odsviram neki standard ili to što su možda učesnici radionice koji su imali to predznanje, znali. A ja priđem tamo organizatorima i pitam, izvinite, se nisam prijavila, ali kasno da se prijavim. Ne, nikako, samo popuni formular tamo, tamo, oni meni pokažu gde je na nekom sajtu i onda ćemo te staviti u raspored kada da dođeš. I ja to tako uradim i zovem brata. Ja sutra imam audiciju. Kaže on, dobro, preko ja ništa ne znam. Da, oni su mi rekli u stvari, kad sam ih pitala, kao, a ti treba da sviraš samo ono nešto što najbolje znaš. Preko ne mora bude džez. Ne, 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 ono što najbolje znaš. Aha. I ja izađem na tu audiciju i sećam se toga, ja odsviram delo koje sam spremila i komisija koja sedi kao, ok, nećemo te pitati da li znaš čitanje s lista. Pa da, čumuško, da, nema. Pitali su me onda nešto malo od njihovog ear training. Ear tako, training, da, tako oni zovu da, nešto. Da, da. Što, pa stvari što jeste. Malo liči, da, ear training, dobro, ear razvijanje training, sluha zapravo, da, da, ali nije isto kao, što i nas ofeđe, da. Nije isto, da. Kaže, pa dobro, kaže, znaš šta, mi imamo jednog sjajnog profesora na Berkeleyu za tebe. On se zove Fernando Brandao. A da sad da povežem priču, godinu dana ranije, pošto je naš profesor Ljubiša Jovanović stvarno imao tu priliku da nam organizuje razne seminare, nisu radionice, seminari su, da, masterclass tokom školovanja, i da ne govorimo da Emanuel Paija i velikih velikana flautske svetske scene koji su bili, što je jako važno, da. Ali bila je i jedna divna američka flautistkinja, Julia Coydin, koja svira dosta brazilsku muziku i tako improvizuje, sve što nešto radi. I ja se sjećam jako od nje na tom predavanju i kao, jo, meni to baš super, ja bih kao volala neka tako nešto da improvizujem, da znam to, ja sam tela time da se bavim, pa sam pokušala, pa sam imala vremena, tako sam njoj nešto priča. I kaže ona, pa kao možeš, što ne upišeš Berkeley? Ja kao, jeste, da, kao upišem Berkeley. Tri četiri. Kaže, tamo ima jedan sjajan profesor flaute, Fernando Brandao. I ja rekao, aha, kako? I pišem na nekim notama, onako, na poleđini. I ja zapamtim to ime. Aha. I sad, moment, godinu dana kasnije, na audiciji, i oni spomenu isto ime, kao, i rekao, pa da, znam, kao, čula sam. Kakav sinhronicitet na delu. Da, i posle sam imala intervju sa komisijom, isto smo pričali o tome, kao, šta bi ti želela u životu? Pa, kao, volala bi to da svim, da znam neke druge stvari i sve to. I ne znam, sećam se osjećaja, to je bio neki oktobar, novembar, bilo je onako dosta siv dan i sećam se osjećaja kad sam izašla s toga, sam se osjećala to je to.
kao, super, baš sam se dobro osjećala. I posle par mjeseci stigao mi je e-mail da sam dobila izuzetno veliku stipendiju i da me pozivaju da dođem na, da studiram. Wow. To je bio tek početak i sam shvatila mi treba još mnogo novca, pošto je to stvarno ovaj, finansijski poduhvat. Apsolutno. Ja, eto, nažalost, nisam iz familije koja je to kao, aj, super, nego ovaj, nisu one, mogu zamisliti moji roditelji u tom momentu. Ovaj, kako prilika, da. Ma ne, ja nikom nisam rekla, šansa, rekla sam ono, bukvalno najbližem da. Krugu ljudi oko mene i kao nikom nemoj da ste se rekli. Da. Ja kao, ja tako uvijek kad imam nešto, ono što mi je bitno u životu je kao da se nikad ništa ne sazna, kao. Dobro. I moj, da, i tu mi je brat jel, pomogao, zato što je on srean ovaj, našu prijateljicu koja je znala neke ljude isto, ovaj, i njoj je rekao i onda su se oni čuli međusobno. I kad i shvatili, se male ruke slože, onda se dobije šansa koju si ti iskoristila. Tako, onako. Trebalo je tu dosta, meni trebalo još godinu i po dana da skupim neki novac, da odem. Taca, ja sam bila najjača na svijetu, nisam pustila da dobijem ne. Znači, ako je 99%, ne 1%, da, idemo, moje, to je šansa. Jedan ja je idem, moj. Ja idem. Ja upišem specijalizaciju u Beogradu, među vremenom, pošto kao mogla sam. Ćeš, da. Kao, ajde, idemo dalje, studira se, ja. da vidim da će to proći. I bukvalno tata mi je kupio avionsku kartu, to se sjećam, spremili su neki džeparac, dobila sam vizu, bila sam upisana na fakultet. Da bi se upisala na fakultet, isto mi je trebao novac. Ali sam radila na poljoprivrednom sajmu to leto i skupila sam pare. Bravo. Da. Bravo. Da. I ovaj, pokolno 3 dana pred put su bili odobrene ta neka sredstva za mene ovaj, da mogu da isplatim dalje školarinoj put. Da dišeš. I spakovala sam se 10 kilo kofer i otišla sam u Ameriku. I onda tamo, skroz neki... Drugi svijet, da. Prvo dođeš, polažeš odmah ispit. Tako da nismo navikli. To ti kažem, da. Ali to nisu ispite sad da ti nešto njima ovaj, izglumiš kao ti nešto tu znaš. Što nisam, moram priznamo, skontala odmah iz početka. Nego da oni vide na kom si ti nivou, jer će oni tebe, te prve predmete koje ćeš da imaš, će te staviti sa ljudima koji su slični tebi. Jer ima jako puno studenta. I oni imaju 3 semestra godišnje, tako da smo, otišla sam na letnji semestar, koji je u suštini najkraći i najmanji. I onda sam, položila sam, u stvari, audiciju da uđem na ansambl kod Fernanda Branda. Tog istog. On se materializovao. Tu. Ali kao, ja sam mislila, to je sad to, on će mi biti profesor Plaude, to je sad to u mojoj glavi. Kaže, ne, nećeš, ovaj, tebi će biti profesor Matt Maruljo. Ja rekao, dobro, pa on je dekan, nema nikog u klasi, samo ćeš mu ti biti u klasi. Okay. Ja rekao, si se uplašala u tom trenutku? Pa kao, ili je bilo izazov? Nisam se uplašala, nego kao, okay, dobro, znači, ajde. A Matt je jedan divan čovek i... Ono, on je samo to voleo da radi. Ja mislim da su ga čak i smarale ove sve birokratske stvari koje moraš da reš kao dekan. I onda da mu je ovo bilo kao uživanje. Da. Što je divan i muzičar, izvođač i profesor. I tako sam svašta nešto naučila. Ali generalno na Berkeleyu pristup nastavi i uopšte tom obrazovanju je bio kompletno drugačiji nego cijelo moje školovanje. Ja sam nekako morala da shvatim u tom kratkom periodu šta je to zašto sam ja tu i šta da učim da bi ja izgradila sebe. Jer tamo u suštini nije to jazz škola. To je ono što mi znamo. Aha, najviše da. Jazz muzičara i zato što je pre nekog određenog vremena najviše najpoznatiji jazz muzičari su završili tu školu. Ali danas Berkeley bukvalno školujete za muzičku industriju. Mm-hmm. Jer, to je jako bitna stvar. Da. I oni te školuju... Zapravo nije dovoljno više u ovom svetu da samo znaš da sviraš, pevaš ili komponuješ već i kako će se to plasirati, kako se komunicira sa svim nivoima koji su u okviru industrije, ali tako? Tako je. Oni nemaju odseke po muzičkom žanru. Ti možeš da sviraš sve jedan semestar šta ti hoćeš. Mislim, šta ti se nudi. Da, šta se nudi, naravno. A nudi ti se svašta. Mislim, pozitivno smislu. Ima izbora. Ali...
ako ti hoćeš da budeš kompozitor, ako jazz kompozicije ili klasične kompozicije, ako hoćeš da se baviš produkcijom, ako hoćeš da se baviš songwritingom, film scoringom, svim ovim tehničkim stvarima, znači sad prevodim sebe u glavi, snimanje produkcijom, elektronskom muzikom, isto s te strane, bukvalno muzičkim biznisom, muzikoterapijom, bukvalno gde ti vidiš sebe u tom pravcu, u tom pravcu, savršavanje. Ko si ti kao muzičar, šta bi ti htela? I to je tebi upravo bilo u pravcu improvizacije i komponovanja. I ja sednem sa tim mojim profesorom, posle nekog, pošto ti u prvom semestru ne biraš smer, nego imaš neki opšti smer i onda tek, valjda negde na trećem ili četvrtom semestru možeš da izabereš, ali meni su pustili na drugom semestru da izaberem, tačno se prijemim za smer i sećam se da sam pričala sa tim mojim profesorom i ali ja ne mogu, bukvalno gospodin čovek, ja sad pokušavam da u glavi mi je, pokušavam da vam dočaram. Jako odmerno i kratki odgovori. Nikad nije ovako priča koju ja sada sve nego. Ono što ti treba, to dobiješ jedne rečenice, bukvalno. I ja rekao, pa ne, ja znam, moram da izaberem smer, ne znam što sam mislila, mislila sam možda taj kao contemporary writing and production, to CWP, to, on kaže, ja, ti voliš da radiš onako neke projekte sa puno deadline-a, da sediš za kompjuterom, da kljucaš to i sve to, jer koji, pa, našla bi se, kao, ti voliš da sviraš, ali tako da? Performance, da ti ja kažem. I to je to, jel? I ja rekao, dobro, pa kako to, samo se tu potpiši. Potpiši se, da, i radit ćemo. Da. Ali ni to nije bilo, ono, to je još bio početak toga, jer ti stvarno kad studiraš, to imaš predmete, imaš predmet koji se zove kao kako da se pripremiš za nastup, šta sve treba da uradiš, pa onda gomilo tih nekih on, što neko bi pomislio to, joma, to ti kao neka glupost, znaš, ali kao, ma to se podrazume, ne podrazumeva se bukvalno u detalje nekih stvari koje ti danas znače, meni pogotovo zato što dosta sviram i razmišljam o tome. Ali imala sam i dosta nekih časova koje sam mogla da izaberem. I ja sam se onda odlučila, pošto sam uvek nekako mislila, ja bi tako nešto voljela, ja da imam svoje, ali ja ne znam kako, znaš, sve to. I ja rekao, pa ja mogu da uzmem jazz kompoziciju kao izborne predmete. I sve druge predmete uzmem sa jazz kompozicijom. Ja sam rekla, ako ću ja da izvodim nešto, dobro, naravno, volim da hoću sviram, ali hoću da nešto, da budem to ja. Jest. I pričat ćemo o tome ko je epilog svega toga. Da, da, da. Stigli opet smo, stići ćemo i do debi albuma, je li tako? Autorskog debi albuma, je li tako? Da, da, da. Da, tako da ovaj, i koliko je to urodilo plodom i kako urodilo plodom. Ono što mi je zanimljivo, kada govorimo o vašoj poetici, da tako kažem, i stvaralaštvu, obe ste nekako u duboko ličnom svetu. Da li ste suštinski individualci? To sad pre svega mislim na tebe, već mislim da li je ta introspekcija ono što je, što si suštinski ti, ili je taj energetski input ono što dobiješ zapravo iz odnosa sa drugima kada tvoje pesme zažive, da tako kažem, i kada radiš? Pa, zavisi. Mislim, baš je u stvari u realnosti, bar ovog mog života, tako i raspoređeno. Ne mogu da dobijem iz individualnosti, ne mogu da dobijem tu muziku. Aha. Drugo, ja sam u muzici i dalje, kako da kažem, dosta na nekom nivou gde zavisim od drugih. Ovaj, u smislu, čak i kada ja napravim pesmu, treba mi neko da je odsvira ili da je digne na neki bolji nivo. Htela sam da te pitam, ovaj, pričat ćemo posebno i o rastu tako jednog benda i poziciji i svemu i u nekakvoj paraleli muzike i štampanog dela. Ovaj, ali ono što sam htela da te pitam jeste, jel komponuješ, šta ti je lakše, muzika na muziku, tekst ili tekst ili obrnuto? Tekst pa muzika. Pa ako je pravimo pesmu muzičku, uvek pišem tekst posle. Aha, zato što je
pošto je muzika, onda je tekst, aha, treba da se uklopi, on je samo deo ta priča, muzika je tu važnija. Mm-hmm. Bar tako nekako gledam. Desi se da postoji, da naš gitarist uzme neki stih iz knjige, ovako otvori, aha, i kaže, ovo mi se sad uklapa, aha, ali to je više na, kako da kažem, to je on uradio, aha, ili mi nešto očerupa pesmu, kao ne smeta ti, jel da, kao okej. Okay, jel ti smet? Ne. No. Mislim, kad on to uradi, da neko drugi uradi, verovatno bi mi smetalo, pošto stvarno... Proto bi ga tužio. Ne, samo bi se možda smorucnula, ali kako se zove, on kad to uradi, ispadne super, ja tako čak i ne bih umela, mislim, i znamo se dugo, tako da zaista mi ne smeta, on to baš dobro uklopi. Ali lakše mi je, mislim, uvek idem u tom smeru, kad čujem muziku, nekako zamišljam šta bi ta pesma mogla da kaže. Mogla da kaže, da. Rekla si u jednom intervjuu, nema kalkulacije u srčanosti. Ali mora da se nađe neki smisao i mora stalno da se preispituje taj smisao. Kažeš da oni koji beže od sebe nisu na tvojim radionicama, jer nema dobre književnosti iz pozicije samozavaravanja. Kako ti otkriješ ko se samozavarava u povijesti? Pa, obično ne bi se bavio pisanjem, verovatno, mm-hmm, ili kad bi se bavio, to bi ostalo na nekom mestu koje je malo neprodubljeno. Mm-hmm. Kako da kažem, vidi se da li koristiš neke stvari kao zato što dobro zvuči, aha, ili zato što su nekakvi zidovi koji će napraviti neku fasadu koja deluje primamljivo, a da, mm-hmm, iza možda nema stvarno nečega i to postoje. Nisu svi ljudi spremni, mislim, i to je u redu. Mislim, mi smo i dalje došli da čitamo poeziju, ne mora nužno taj čovjek sada je išao i spoznao suštinu sebe. Uh-huh. Ako ume da napiše dobru pesmu, mislim, da, to ne zanima me toliko to. Ali uglavnom, kada ljudi hoće da pišu, nekako vole da se spuštaju u svoju unutrašnjost. A jel tebe proces pisanja, da li nešto što te isceljuje, pokreće, budi, uznemiruje, umiruje? Pa sve zajedno. Kroz kakve procese prolaziš ti? Da. Sve zajedno. Dok kao... mislim, razne stvari se dešavaju, mislim, postoji različiti načini kao što svi stvaraju na razne načine. Nekad ti padne na pamet samo neka fraza, nekad ti padne na pamet nešto, ali nisi siguran u stvari šta je tačno. To je ti, to ono kao da ti nešto svrbi, ali ne možeš ni da lociraš gde je. Mislim, pošto su i različiti načini, onda ono mogu na mnogo načina i da odgovori na to pitanje, ali... radi sve, u principu zavisi i od trenutka i o tome šta govori pesma. Mene mnogo više muzika u sprezi sa tekstom, mm-hmm, to me nekako više razori. A samo pisanje, verovatno i zato što je pomešano i sa drugim ljudima, a samo pisanje me u nekom procesu, u nekom trenutku samog pisanja pesme, možda u nekim trenutcima nešto uznemiri i tako dalje, ali na kraju me uvek smiri, ali najviše me smiri ako sam zadovoljna pesmom. Ne odnosim se toliko ka sadržaju, nije sadržaj ono što će me smiriti ili uznemiriti, nego na, aha, kraju u stvari da li sam uradila to što sam tela, da li sam, aha, rekla. Da li si rekla to što da. Ovo ostalo, kako da kažem, da li mene privatno nešto smiri ili uznemiri, to moram da rešim i na drugim mestima, ne opterećujem samo, aha, poeziju. Dakle, da li u tom celom procesu je postoji ili još uvijek postoji neko, ajde da nazovemo, neki mentor, neki uzor, neka podrška kroz koga i kroz koju filtriraš ono što kreiraš? Pa što se tiče muzike, definitivno Nikola, naš gitarista i autor muzike naše, je bio najbitniji u tom smislu, prvo zato što onda me nije podržao, verovatno bih odustala od toga. Onda i uopšte svi ti ljudi sa kojima sam radila, kao
kao, ok, ako oni hoće, možda su oni ili ludi ili nemam pojma šta, ali kao super. Tako da, da, dosta mi je znači u stvari taj, ta povratna informacija od njih, a i on je malo onako, kako ga kažem, radi prilično neortodoksno neke pesme, ja ne znam uopšte odakle to dolazi i tako. Meni je bilo veliki problem, kao jer sam ja navikla ono strofa, refren, da, neki prelaz, kao nešto ono, da, on ono, dekonstruiše, ništa, on potpuno, kao, potpuno dekonstruiše, kao jest, nema ni, jest, ja kažem pa šta je bre ovo, čovječe, da, evo ti ga snimi to kao instrumental, ne, ne, razmisli, kao, i u stvari stalno neki kao, kao male zadačiće dobijem, ovaj, tako da mi je to bilo zanimljivo i onda mi se čini da sam ja tu dosta napredovala. To je, ako me pitaš za muziku. Ali poezije, da? Pa za poeziju su mi značili urednici koji su mi uređivali pesme tipa Marko Tomaš, Zvonko Karanović, oni su bili urednici, tako da oko tih stvari ti njihovi komentari, tad sam prvi put kao nekako uronilo. To i značilo mi u stvari kada sam komentarisala tuđe pesme, u stvari tu sam negde videla i sopstvene mane. Ovaj, ako ne izađeš dovoljno iz sebe, onda nekad ne vidiš to. A jesi imala ono nekad uzore neke kao volala bih ovako na ovoj poziciji da budem jednog dana, volala bih to, ili naprosto je to kod tebe toliko spontano išlo da ovaj uzori su onako diskutabilna kategorija. Kako pa nisam imala ta, mislim, pazi, ja literalni mogu da kažem uzori, kao mislim, ono kažem muzički uzor, kao muzički, ja bih volala pevam ko Elizabeth Fraser iz Cocteau Twins, mislim, ja bih volala svašta, ali ne mogu meni to da postignem. Meni si više onako Florence and the Machine. Ja sam, pa, ja mislim, sam uvek te, ja sam uvek vas vek, sorry, prvo sam za tebe znala, pa za Florence, i kad se pojavila Florence, ja sam bila, zašto ova žena kopira ovdje, nije mi jasno uopšte, i dan danas, i, ove, i zapravo sam htela da ti kažem, čekala sam pravo priliku za to da ti kažem da si ti moja Florence. E pa hvala. Ovaj, ne znam da li ti to išta znači, baš me briga. Ovaj. Ne, hvala da ti. Nisam, mislim, da, više kad sam bila ono mala, pa kao uglavnom su ti bili možda neki malo više kao čak muški uzori od žena, kao sam mnogo volila Chrissy Hynde iz Pretendersi. Ovaj, ali nisam razmišljala kao sad ću ja ovako, više sam imala neke uzore koje nemaju veze baš sa, sa tom mojom oblašću, mislim, to tim kao da, oblastima, da, mislim kao uzore, više te neke aktiviste za prava životinja, aha, ili neke psihologe, psihoterapeute, to su mi bili neki. A to ti je iz druge sfere, u drugoj sferi se nalaze uzori, da, ova kreativna sfera je tvoj lični bubble, je li pa tako? Više, da, da, više u stvari su mi bili ti uzori, da, koje sam znala i koji su se nekako, da, trudili i tako dalje, ali nisam razmišljala, bit ću ovako jer ću kao sigurno da failujem, mislim, ne mogu da budem takva. Da, ovaj, da, i da, onda to mi je delalo kao nekako možda i straha, ne znam, ali da, nisam. Da. Ja ću to svoje. Kada govorimo o nekako tom svom radu, obe ste, jasno je do sada, ozbiljne multitaskerke i ozbiljno se bavite multitaskingom. Dakle, ti si flautistkinja, kompozitorka. Evo, uspelo je. To je to, jeste. Produkcijom se baviš i to si nekako kao zanat prošla kroz tvoje ruke. Nastupaš kao guest artist za Internal Compass, ili tako, iz Izraela? Je li tako? Da. Da. Sve istina. Dakle, pedagoškinja si na platformi Play with a Pro. Kako ti pronalaziš vremena za se... Mislim, radiš sada, pretpostavljam, i na novom albumu nekakvom, da, praviš novu muziku, sviraš. Kako radiš, naravno, day jobovi, da, da to ne zaboravimo kad ste obe u pitanju, da sve ovo jako lepo, ali to sad. Kako ti pronalaziš i dalje energije, vremena za sve i u čemu stvari najviše uživaš, ajde reci mi, i da li je taj multitasking zapravo, to je sad i pitanje za obe, da li je zapravo taj multitasking upravo to neophodno gorivo za opstanak danas? Pa ja ne mogu da odvojim sve te poslove koje si nabrala jedan od druge. To je nekako... To je tvoj život. Pa da. Jedno za ali, prilike koje se, da, otvaraju. Jel? Ali vidiš, kada ispričaš ovako meni, ja ako, pa dobro, pa jeste. I, da, imam i dvogodišnjeg sina trenutno. Tako da je... da? I to je... Ovaj, full time mom. Da, tako da...
Nekako ne mogu da odvojim te sve stvari. Jer je jedno tu zbog drugog. Aha. Jer da bi jedno bilo uspešno, moraš da uspešno. Da bi nekako možda ja bila zadovoljna, moraš da se pronađeš još u nekim sferama da bi jednostavno to bilo to. I da, vrijeme je ovako zanimljiva stvar, ali ne forsiram ga. To mi je, ništa u životu što sam radila, ako nešto treba se forsira, ja već vidim da je to nekako fake. A radi bih ćutala, isklonila se, nego da budem fake sebi. Ne moram, možda to nikom ne izgleda da je fake, ali ja sam sa sobom. Ako se nešto forsira i ja kao da, eto, ne, nije onda to iskreno. Ako ću raditi nešto što nije iskreno, bolj da ga ne radim. Eto, to je u mom slučaju. Negde nisam tu sama, jer mene dosta inspirišu ljudi sa kojima radim ili sa kojima sam okružena. Ne mora to ni da bude ono, ok, ne radimo sve to zajedno, već moje ideje, moje kreacije dolaze od mene, ali su mi podržane sa njihove strane. Imam utisak da se kod obe nekako sve stvari dešavaju spontano i da nekako ste vrlo zapravo životno spontane. Ali neverovatno, evo sad slušam i jednu i drugu i ono, neka ta spontanost mi je, što je potpuno neverovatno u današnje vreme u ovom prostoru, delujete mi kao neki paralelni univerzum ovdje sad kada vas nekad slušam, zaista. Nekad mislim, paralelni. Mislim, jeste spontano, da. Ali mnogo je rada iza toga. Da. Jer nije ono... I ostvarivanje kontakata, moramo da kažemo, i dobre komunikacije sa ljudima. Komunikacione veštine su jako važne. I sigurna sam da si ti to još od Amerike, te kontakte, pa i ovde kada si došla. Nije lako vratiti se. Nije, da. Jel' tako? Da, sad tu imam nekoliko tema, ja ću pokušati da ne pričam sad narednih pola sata o svim temama. O svim temama, da, toliko bih te toga pitala, jeste. Nekako gledam da sve to što želim dođe od mene, ali da uz to učestvuju i ljudi kojima dopustim. Aha. Ali što sam rekla, ima puno rada. Taj rad nije svaki put... baš sam juče sam pričala sa jednim učenikom. Da? Nije creative divine kao to je sad, ja sam sad umetnica. Ne, to je dosta tehničkog rada. Ali kada si ti sigurno u sebe, tipa vežbanje flaute, ja znam da ja neću napisati jedan ton ako ja dobro ne vežbam flaute. Jer meni prosto moj izraz ide iz mog tona. Aha. A ja ako nisam, ne osjećam svoj ton kao moj ton, onda nema ni izraza. I to je na nešto gde se ja osjećam kod kuće. I iako svi ovi drugi taskovi isto mi daju tu neku ajde, inspiriši me to, idemo. Otprilike shvatila sam da sam sve to ja i ne bih mogla da sada i još neke druge stvari koje radim, ali na kraju sam sve to ja i to je moj život. I it's okay? It's okay, da, moraš da ga prihvatiš i to je ono što... Ja uvijek kažem, igramo sa kartama nekako, najbolje što znamo i umemo, igramo sa kartama koje su nam podeljene. I u stvari je umetnost života odigrati dobru partiju sa kartama koje i kako su ti negde podeljene. A iz svega što čujem i što znamo vama dvema, za sada dobre partije igrate, sigurno. Lepo je ponekad, evo ovo, Arsvit tome i služi, da malo podvučemo crtu. Jednostavno to je onako, to, mislim da je to prosto jako bitno. Da li su društvene mreže negde tvoj olakšavajući prozor u svet i u javnost? Meni se čini, evo, ti si negde pravi primer toga, jer si od svoje društvene mreže, od svog Facebooka napravila jedno hit mesto, literalno hit mesto, koji se citira i po časopisima i po drugim medijima i tako dalje, kao jedan biser mudrosti, kao jedan biser
nekako, baš kao što sam rekla, literalni, i meni se jako dopada korišćenje društvenih mreža u te i takve svrhe. Mm. Konkretno, znaš da govorim ovde o dnevniku tvom, koji je napravio, mislim da kažem, pravu revoluciju u javnosti, da tako kažem. Nije lako goliti i dušu svoju i nekakve stvari, ma koliko mi naivno sebi delovali ono kad smo bili mladi i tako dalje, ali ovo zaista moram sad da se nadovežem na ovo što sam rekla, pa ću ti konačno dati reč, obećavam. Jednostavno, kada sam pročitala jedan veliki post sa vrlo važnim datumom, onako baš sam se stresla, i zašto mislim da je bitno da o ovome pričamo. Dakle, slučajno sam naišla na nešto zbog čega sam skoro zaplakala od sreće. The House of Love dolaze u Beograd. Da, da. Na početku. To je bila prva rečenica. Ja odmah pomislim, jo, koliko sam ja godina tad imala, jo, koliko sam mala bila, nisam mogla da idem na House of Love. Mrzim te, Ognjika, mrzim te. Da, a onda sledeća rečenica, i čitam dalje, čitam, i poslednja rečenica. Noćeš ću sigurno plakati ako budem imala sreće da mogu. Ovo je zavera sveta da uništi živote nas koji imamo čemu da se radujemo i koji mislimo da je život i bubica i krtica važan. Na kraju posta od 9. marta 1991. godine. Mm. Tog groznog 9. marta 1991. godine, sad sam se naježila. Da. Bitne su te društvene mreže. Kako ti sad gledaš na sve to? Na celu tu priču. Da li si to vrlo svesno uradila? Ušte, kako je došlo do toga da rešiš da delove svog dnevnika? Pa jesam, to sam u stvari uradila još pre par godina, pa sam nešto kao polu ripostovala, pa je onda u nekom trenutku možda malo veći broj ljudi to primetio. Ali... Izvini, to je postala urbana legenda, samo ću ti reći već, jer o tome svi pričaju. Kada se ti pomeneš u nekom kontekstu, uvek se pomeni taj format, to da jeste, tako kažem, inovativni. Miks je neke, mislim, mix kao medija. Onako duhovito i malo onako tužno, gorko. Zato Boga što, mi pesnica u stomak na moment. Pa jeste, da, jer kao, mislim, jer ima oni gluposti kao, nije, on je došao u školu, onda me nešto gleda, ja sam ošišala šiške i tako dalje, mada je to tada verovatno meni bilo dramatično, ali ima tih, u stvari, to je bio bitan jedan moment, to se sve dešava 90-ih kada je počeo rat i kada kreće sunovrat koji izgleda nije prestao. Samo je dobio nekakav drugačiji oblik, ali tada, znači, taj House of Love i usledio je, mislim, koncert Mission isto u hali sportova, i onda su krenule sankcije i više, i to bi bilo to, to da, bi da, bilo da. Otprilike to, taman kada sam se obradovala, pošto sad mogu da izađem van ono dvorišta gde žive, mislim, kao svog bloka, nije moglo više ništa i nikud da se, mislim, kao možda ideš, ali nema šta. Ali onda je krenula super domaća scena, mislim, sad nije to bilo pitanje, ali to je otprilike neke stvari tipa 92-ka, ta berza i tako dalje. To nam je stvarno sačuvalo zdrav razum i ima tu puno muzike u tom, u tim dnevničkim, mislim, to su neki delovi koje sam uspela tako da isečem, da ne cenzurišem previše, da ne bi involvirala sad tuđu privatnost i tako dalje, ono što je moglo. Ali da, ima tu nekih, kako da kažem, u stvari svedočanstvo, prvo, ako gledamo kao individue neke, kao devojčice koje onako ne snalazi se baš najbolje, a opet se nekako snalazi, kako da kažem, voli da živi, ali malo je i naporno, a istovremeno u stvari se lomi sve okolo. I bori se sa nekim širim društvenim kontekstom, ali tako? Nema to, nisam ja skroz to kapirala, možda do jednog trenutka ja sam sve gledala kroz kasete i CD-ove, i onda kada više nije imalo para da se kupi CD, nego mi daju za užinu, ja kao preskočit ću užinu, kupit ću posle kod skeca, ali to ništa više ne vredi, ne mogu kupim ništa, ni pola kifle, ni pola kasete, znači nema tih milioni, ništa ne vredi, samo se sećam
kao taj totalni oči, ne kapiram tačno šta se dešava, ali kapiram da ništa nije dobro. Do Disneylandu nešto neštima, jeste. I taj jeste. Drugi dnevnik me je toliko potresao, zato ga stalno pominjem u pesmama, sad me već više zezaju, ali da, ostavio mi je očigledno jako ozbiljne utisak. Ozbiljne traume, ono, da, iz detinjstva, što bi rekli, da. Da. U kom trenutku se dešava za tebe, baš kada govorimo o tom procesu sazrevanja, i ovaj, u kom trenutku se za tebe dešava Autopark? Pa da, taj bend je nastao 2000-te, početka, znači da, već sam bila na fakultetu, ja sam imala jedan bend pre toga i imali smo, Tornado ptice se zvao. O Bože, vidite zašto nije uspio. Imali smo. Morate imati dobar naziv. Ja ga nisam čak ne znam u koji ćeš nešto pevaš, kao nemam pojma, mislim tu je ne znam Kraka iz Pressinga bio, Rac iz Kande Kođe, Nebojše, nemam pojma i kao, hajde sad kao nešto taj bend, ali smo imali prvi koncert u Skrcu još, nekoj promociji knjige, nešto Darkwood i isto ovo, ono, i meni toliko nije bilo dobro. I ja sam rekla, izlazim iz benda, ja više nikad u životu neću stati na binu. Nikad, zapamtite. Dragi Nemčar, sad sam imala. Dok je Milani sve teklo iz jednog u drugo, više manje, gore, dole. Da, sad evo da vidimo tvoj breaking point. Nismo čuli, neću da svijam flautu više, dobro. Ti si imala taj breaking point, neću ovo više i... No ništa, pa prošlo je, pa sigurno jednom... 5 godina možda, kad su me onda pitali, imamo neku pesmu, hoćeš da čuješ, iako čuo sam. Pa neka ta prva Autoparka i tako je sve počeo. Ja sam rekla, dobro, ali da nemamo ništa, možemo da idemo na probu, nikad nemamo koncerte i tako je sam pričala. Fantazija, meni je ona fenomenalna kognjena univerzum. Ovaj, sve funkcioniše kako valja, da. I onda nastade, jesi da, u tom glupo pitanje, da li si mogla da sanjaš da će te biti jedan od zaista najrespektabilnijih alternativnih rock bendova. Mene nervira jedna stvar, kada slušam produkciju, evo ovih poslednjih dana, baš sam s Milanom pričala, sam intenzivno slušala, vraćala sam se svoje detinjstvo, jel, do svoje 20. godine, čitavoj generaciji, jednom delu generacije moje, su te pesme i te misli jako značile. I odrastali smo, stasavali smo, sazrevali smo na tome. I negde, šta sam htela da kažem, mislim da mi nikada neće biti jasno i da li je na vama odgovornost, ne samo na tebi, jer ima još momaka u bendu i bilo ih je, i kada slušamo tu produkciju, evo, čak i prvog albuma kome se vrlo, vrlo rado vraćam, negde mi najominjeniji, ta produkcija je zaista svetska. Dakle, ne govorimo o nekakvom undergroundu, ne govorimo o nečemu što je nekakva paralelni univerzum ili nedovoljan kvalitet da bi se pretočio u mainstream, jer rame uz rame ste sa nekakvim svetskim bendovima, mnogo afirmisanijim po toj produkciji. Sad vas tebe pitam, nažalost nije ceo bend tu, ali zaista odgovorno pitam, zašto se niste izborili za vidljiviju poziciju na sceni? Ne mogu da kažem jaču, zato što, evo, nedavno je Bund snimio specijalku povodom, koliko, 30 godina benda? 20 ili koliko? Da, bilo je 20 i onda je krenuo COVID. Jeste, krenuo je COVID i tako dalje. Zaista, mislim, to nije mala stvar. To već samo za sebe govori. A opet sa druge strane neka druga imena i neki drugi žanri. Šta se desi? Vi jednostavno to niste hteli. Niste imali nekakve veće aspiracije. Pa ne kao da nismo hteli kao sad nećemo. Mi smo toliko kao too cool to live. Nismo bili u tom fazonu, nego jednostavno prvo smo se našli u nekoj niši koja nije postala neka kao grupacija, nekakav, kako ti kažem, ono, nekoliko bendova kao što su bili neki, mislim, mi smo bili kao u nekom trenutku Bigs band samo zato što smo bili tamo, ali to nije, mi nismo pripadali ničemu. Dug je, mislim, to bi mogla bude posebna emisija za ceo taj put. Imam neke, kako se zove, teorije o tome, a da, definitivno je možda
To je ono što si ti malo prepominjala kao neka, u stvari pominjala s tobe, kao neka spontanost. Ne može ništa da se sili, a mi smo, hteli smo da nekako se ponašamo po nekim određenim standardima i verovatno smo imali taj luksuz zato što ne živimo od toga. Neko bi rekao, a pa to vam je onda hobi, to je bez veze, ali ja se pitam koliko bi ljudi išlo posle posla kada je potpuno isceđeno, onda na probu do 2-3 ujutru. To ipak radiš ako voliš to da radiš. Tako je. Tako da, da, ima do nas i ja sam baš rekla skoro Nikoli da sam ponekad ljuta zbog toga kako smo mi tretirali kao u fazonu, kao ne bi da se nešto previše namećem, a opet bi nešto da neko vidi, ali ne znam kako to da uradim, da ispadne nekako kulturno i onda, ne znam, tu smo se malo možda pogubili. Bila sam u fazonu kao nekako svako će da nađe put, nešto otkriće, nemam pojma. Ali ono što mi se dopada sad stvarno, nije ovo kritika, bilo je vapaj bio nekoga koje navija za vas, naravno. I ne samo ja, govorim u ime mnogih koji zaista vole i cene autopark, iako sam se obradovala, znam da vas je COVID ono ispresecao kao i sve, naravno. Iako sam se obradovala kada sam čula pesmu koja je izašla 31. decembra, koju sam ovde i citirala, da li je to uvod sada u nešto drugo, ili imate u rukavu spremne pesme? Pa mislim, mi imamo skoro gotov taj album. Dobro. Ceo, samo što nikako da se uhvatimo, članovi benda mnogo rade, da. I to u odnosu na mene mnogo više i u mnogo nekim sumanutim terminima i onda jedva da se nađemo, kao tipa fali nam još jedna pesma i kao to neko se desi. Biće to sve ekskluzivno. Pa mislim, da, samo je ideja tako, kao da. Samo da imamo taj vinil konačno, jeste. Me ništa ne zanima, onda sam u fazonu, posle vam se neću ni javiti, kao staj više da hoću da imam to više. Jeste, to je to. Dobro, ovo mi je jako bilo bitna informacija, dakle za sve one autoparki tu živ je ne umreo, sad će samo što nisu, jeste. Eto, kad govorimo o muzici, o diskografiji, stigu smo i do Shapes and Stories. Dakle, zaista... nema malo žena, mislim nema, to jest nema mnogo žena afirmisanih jazz flautistkinja u svetu. Da, sada bi mogla da mi navedeš petoricu vrhunskih jazz flautista, je li tako? Ali za žene bi morala da sedneš malo da razmisliš. Tu smo priču završili. Dakle, ako ne možeš da mi ispališ odmah pet ženskih imena, a možeš pet muških imena, takva nam je situacija kakva je. Zato zaista mislim da je tvoja veličina u to i tvoje zalaganje bitno. Kako je došlo do tog predivnog albuma i ja ću reći šta su kritičari i tvoj izdavač rekao za sebe, kako je došlo uopšte do saradnje sa jednim inostranim izdavačem? I u kom periodu tvom života je sazreo taj album? To mi je bitno. Pa nekako sam se odsećala nepotpuno. Mislim, ako stvarno hoću nešto da radim, moram da imam i neku ličnu kartu. I imala sam većinu tih kompozicija spremne i svirala sam ih već na nekim festivalima od kako sam u Srbiji. I nekako falilo mi je još života u njima. Jer nekako kad pričam o mojoj muzici i o mojim kompozicijama, uvijek sam onako blago i stidljiva da kako bih se drugačije izrazila nego time što se već čuje. Ali to postoje kompozicije, postoje forme, ali svako novo izvođenje, novi život, te iste numere. Ni jednom nije ista. I to je ono što ja jako volim. Zato su Shapes and Stories. Nije slučajno nazvan album. Da su razni oblici, jazne ima, priče. Ima, da. I ono što jeste, ono što sam ja pokušala tim slikanjem u momentu, da uslikamo zvuk u tom momentu takav kakav jeste, htjela sam da se osjeti život.
nisam htela da bude ništa onako preproducirano, upakovano, meni izleti neki ton onako baš, i rekom ostavi ga, to sam ja. I ne mogu da sad glumim da sam nešto drugo, to sam ja, takva sam, nekad sam brljava u tome, nekad žurim, nekad kasnim, nekad ima, tu se čuje gomila uticaja razne muzike. I nekako mi je posebno drago što su ti divni muzičari, ljudi s kojima stvarno dosta radim i s kojima sam snimila baš taj album, prepoznali to, i oni su dali sve od sebe da mi zajedno zvučimo tako. Izvučite. I to mi je velik kompliment. I molim da pomenemo, ko je producent albuma? Moj brat, naravno. To je predivno, to da. Je fantastično. Da, moj gostuje, svira. Svira, to ne. Da. Sve te priče koje su u tim temama su nešto što mene čine Milenu Jančurić. I ne može onda da tu ne bude i Milan Jančurić, pošto je on tu učestvuje od uvek. Jasno. On i od pre mene. Da, kritičari kažu da eto, ne samo da je duboko poznavanje moći instrumenta, već izuzetno poznavanje jazz leksikona. Da si lepo sve prošla i naučila i primenila, i ono što mi se naročito svidelo je da predočavaš ono što želimo da izražimo svojim rečima, ti zapravo to radiš muzikom. Jako je teško kada kažeš, mislim da muzičari i oni koji izdaju albume najviše na svetu preziru pitanje šta ste svojim albumom hteli da kažete? Da. Ili šta biste mogli da nam kažete o svom novom izdanju? Ja sam uvek za to da se kaže pusti pa nek ti kaže samo. Ali nekako volim da pričam o tome, i volim, jer taj zapravo proces od ideje do realizacije je nešto što je vrlo intrigantno i što je vrlo individualno za svakoga, jel tako? Tako je, da. I prolazi su specijalnim životnim fazama, i to je nešto što je jako, jako bitno i važno, čini mi se. Koliko je rad za tebe na ovom albumu bio isceljujući? Neke kompozicije su nastale dok sam živjela u Bostonu. I sve te priče imaju taj bostonski pečat, ali kompletno drugu priču u Novom Sadu, odnosno gde sam radila album. Ja sam se u stvari najbolje osjećala, kao sve pripremam, da, ja ću sad to da uradim, pa ajde, sad imam neka sredstva, sad to mogu da uradim, pošto je to naravno bitno, jel? I kao, mogu da sviram s ljudima samo gde ću se ja osjećati sigurno, gde ću se ja osjećati da mogu da budem slobodna, gde ću se ja osjećati da mogu da budem ranjiva, jer kao ti predstavljaš nešto što si ti stvorio i kao treba to nekom da pokažeš ideju, i uvek ti je malo ono kao šta će ljudi da kažu, ali ne i ljudi, nego prvo bendo to dati, znaš, kao kolegama, pa da vidimo. Onda smo mi otišli na tu prvu probu, meni je to bilo to, ono kao okej, bit će dobro, okej, idemo dalje. Oni su mi dali taj veliki input da se to radi. Jesi napravila album koji ćeš za 30-40 godina kada pustiš da kažeš to je to, može? Htjela sam s tim albumom, što sam rekla, bukvalno da to bude taj trenutak, tom momentu. Jer tako je, to je život. Ne znam šta znači savršeno, ne znam šta znači ono, idemo, ne znam nija kakve ideje, to sam ja. I svaki put kad god pokušam da sad ću ja da budem jazz flautistkinja, pošto i moj muzici se jako čuje utice klasične muzike i sve druge muzike koju sam slušala i s kojoj sam odrasla. I često to, nije ti to baš jazz, samo da znam, reko, okej, ne mora bude, to je to. Svaki put kad pokušam da imitiram, sad ću ja to da napravim, to je ono kao, ne, nije to. Pusti meni na kraju dana, da. Da, a onda baš u tom momentu, sećam se tačno, snimam solo za jednu numeru i znam da je u 3/4 i da to baš ne treba tako da se svira, kako sam ja krenula, i ja sad tu nešto pokušavam, čekaj, aj popij vode malo, aj sve iz početka, ma nek ide kako će da izađe, to treba ta živa energija da bude. I zato se nadam da
za nekom periodu, za neke godine, kad budem, aha, ok, to sam ja u tim godinama, u tom momentu sa bebom, sa tom energijom, sa tim ljudima, da, jer nisam sama, oni čine da taj moment bude takav. Da. I da je ta muzika takva. I da zajedno ispričate tu muzičku priču, tu nema šta. I na kraju krajeva nisu mi bitni instrumenti, naravno, svi su oni, sve, band je band, ali su mi bitni ljudi koji sviraju te instrumente. Iz te sinergije zapravo izlazi, čini mi se, nešto što, bez obzira na žanrovsko određenje, dopire do ljudi. Da. Zapravo to je to. I ono što je jako bitno jeste da su sve živi instrumenti. Da, da. To treba reći, ali tako? Ćemo za budućnost, ali u ovom momentu su sve bili živi instrumenti, to se čuje, da. Vodič kroz požare je nešto što protrese, kao što sam rekla u uvodu, od glave do pete. Jedan čitav spektar emocija. Koja je simbolika malih slova u tvojoj poeziji? Ili ima? Pa to je kod mene nema tih takvih nešto ozbiljnih simbolika, kao kad me neko pita šta znači te to važi, ja kažem pa ništa, volim drveće, samo je lepo, nemam, znaš, ništa iza toga, ljudi često čekaju neku priču ovde i onda sam u fazonu, sad će sledi razočaranje. Meni se estetski sviđaju više mala slova, uvek ih koristim, osim u nekoj baš ultra poslovnoj prepisci, pa kao, aj, glupo je da sad sve odmah iskucam, ali čim razmenimo tri maila, ja sam već upozorom pređem na mala slova. I to baš nekad kada pišem olovkom, koristim velika slova, ali estetski mi je kao nekako, sviđa mi se ta ravnopravnost. Što neko slovo je sad veliko, što je on sad tako bitno? Lepo mi je tako da su sva mala, nema neke... Čista estetika, to je lično. Da. Sve sam očekivala, samo ne ovaj odgovor. I ravnopravnosti među slovima. Nisam razumela što je... Ne, sjajno, sad ćemo se dobiti tvog aktivizma. Taman si mi dala ovaj šlager. Ako smijem samo nešto da kažem, možda nema veze s tim, ali ovo što Milena stalno ponavlja kao ta priča o autentičnosti. Aha. I baš će mi biti drago da ljudi obrate pažnje na ovo što pričaju. Mislim da je važno. Ja sam učila od ljudi i recimo mnogo i od Nikole, koji to kao, ovo se ne svira ovako, on nema nikako klasično obrazovanje, potpuno je samo ovo, ovo se ne svira ovako, i svi u bendu kaže, čekaj, to što sviraš ne postoji ovako, ne može. A on kaže, pa čekaj, ali vidiš da može. Može, može, može. Idemo. I stvarno bude super. Ali ja kao gledam, vidiš šta je, mislim, mene inspiriš od ta autentičnost i hrabrost, ali koja nije tako kao, ej, vidite što sam ja lud, nego vidite što sam ja poslušao sebe. Aha. Što ja nisam izdao sebe. A vidite da može da funkcioniše, a vam ok, i stvarno bude super. Mislim, ne radiš ti to po cenu nečeg ružnog i destruktivnog, nego radiš po cenu toga da ti nisi učutko negde sebe, a i stvarno si podelio to kako si mislio da treba, i to je negde mnogo bolje, iskrenije, mnogo više povezuje ljude nego da si ti na kraju uradio nešto kao, dobro, kao, znaš, da se nešto smanjio. Šta si htjela da pitaš? Ja sam uspela da uletim. Ne, potpuno si uletim. Ne, nemaš problem, ja ću da se vratim na temu da sve to stvaralaštvo sad. Ali ja imam malu digresiju. U malim slovima. Da. Shapes. Da. Je just a shape. Tako se zove na moja svita. Da. I kaže just a shape. Nemam ja tu sad neku filozofiju, tu imam stories. Koji imaju priče. A just a shape je shape. To je circle and lines, tako se zove kompozicija. Moja omiljena. Čekaj, ona počinje sa bubnjevima. Moja omiljena, apsolutno. Zato sam ti rekla. Da. I... kao, zato što sam ja imala u glavi jedan paten koji su meni krugovi i paten od goje koje su linije, i tela sam samo da se to, kažem ja, to kažem, da vidite, ovdje nema nikakve filozofije. Ovo ide ovako i idemo to. Mislim, raspisano je to, postoji full aranžman za to, ali ja rekao, ajde da vidimo ono šta je to. Zato što sam ja, često sam kroz slušanje muzike i kroz svoje izvađenje, čisto žmurim dok sviram, ja stvarno vidim oblike, geometrijske oblike. I ni neka fraza ide tako, neka mi ide ovako, i rekao, pa da, just a shape.
kao, nije ne znam neka tu sada dubina je nešto. kao, sorry. Ali toliko imamo dubine u svemu nekad i nekad preteramo s tim dubinama, nekad je potrebno da se malo staviš u mala slova. Da, nekad nema poruke, da. Mislim, ok, sve zna, da. Možemo stvarno da uzmemo da sve nešto znači, naravno, ali da. Ja nekad kažem, nekad nema poruke, nekad je samo lepo. Kao. Dobro, ali ti samo lepo bilo da imaš ovakvu strukturu, da su ti dve pesme na samom početku, u tvojoj kosi i Tokio, a onda imamo jednu celinu koju bih rekla jedan krug oko sunca, da tako kažemo, jel da, od leta do leta po godišnjim dobima. Pa nije, dobima. Tu već ima malo. Tu smo već. Tu da? Sam već osmislila neki, mislim, ja sam tome pristupila kao da je neki roman ili nešto, da. Pa kao ono poglavlja, pa sam ja to tako kao podelila. Malo sad iz ovog vremena i onda ide hronološki. Jel to vodič kroz emotivne požare? Pa, mislim, da i ne. Ja sam dala taj okvir, čini mi se zato što je možda u tom trenutku nisam znala bolje. Mm-hmm. Ali i nekako je možda najbilo adekvatnije tako preneti to sve što sam htjela da kažem, odnosno proces nečijeg nekakvog upoznavanja sebe, ali nije, da, nije jedino to, mislim, mada sve nešto se tiče emocija, šta god daje, mm-hmm. mislim, o čemu god mi pričamo, možemo da nekako povežemo sa... S obzirom da prolaziš kroz godišnja doba, mm-hmm. Da li emocije variraju u skladu sa godišnjim dobom ili baš i ne? Pa, više sam tu kao htela da pokažem možda protok vremena i da napravim nekakvu scenografiju. Protok vremena, u stvari to je ono kao što ljudi kažu, kao vreme je nešto leči, a u stvari ne leči vreme, nego ono što mi radimo sa tim nekakvom povredom ili bilo čim, kako ćemo tome pristupiti. Sam protok vremena, mislim, može da nas eventualno udalji od neke stvari, ali ako nešto ne uradimo sa tim, možda nećemo mnogo odmaći. A ovaj lirski subit ili kogode u toj zbirci, čini mi se da se nešto potrudio da uradi sa tim što mu je dato, a možda joj se ni ne sviđa, ali postoji nekakva promena. Moram da postavim ovo pitanje najteže novinarsko. Jel nas čeka uskoro neka nova pripovetka? Tvoja neka nova zbirka? Pa, na šta? Ili je to isto stvar spontano? Biti će spontano. ja već bukvalno i gde god odem sam nešto slagala, stvarno kad će bude nešto i tako dalje. I sad, stvarno. Ali ovo je super, to što si baš pominjala, ta kao neka spontanost, pošto imam luksus da dam sebi prostora koliko treba. E sad, za ta zbirka, mislim, Autopark me već nervira koliko se razvuko, nema potrebe. Da, to stvar, mislim, to kako se zove, najmanje sam tu ja odgovorna, dok ovde sam najviše i jedino ja odgovorna, pošto nema niko drugi, možda malo su uticali neki zdravstveni problemi koje sam imala, imam i shvatam da imam taj problem sa rukom koji mi, kako kažem, kada je to sve počelo, stvarno mi se nije pisalo, onda sam malo krenula, onda mi se opet ište sad, pošto je hronično, onda se ne znam kada će se ponovo desiti, prvo sam pustila sebe, evo vidiš, to je taj luksuz, skoro 5 godina će sad do dizajna. Pustila sam sebe da živim, da vidim šta će se desiti, da ne zadam sebi ono kao mora, ne želim da pristupim tome kao nekom ono biznis projektu i tako dalje, sad već shvatam da mi se naziru obrisi on iduće knjige, e kada se to desi, onda znam da ova treba da izađe, odnosno da moram da je završava. A ne da moram. Zato što neko čeka, mislim, bukvalno sam poispalila svako ko me ikad čekao, tako da ono, nikakve dogovore više, ne računajte. Ne, kada se rukujemo i dogovorimo za datum, ja stvarno uradim šta treba, ali do tada stvarno ne znam, tako da da, bit će, i ja ono što mislim, osim ako se ne desi neki neke
velika prepreka da će biti ove godine. Kakva ekskluziva. Evo, dobro, ali možda ne, nećemo, biće. Bilo bi lepo. A evo, ako ne bude, mi ćemo se radovati da će da biti bude, kad god da bude. Meni bi značilo, da, eto, na primjer, to je bitno. I nama bi značilo, tako da, ali i ovo je skroz okej. Okay. Jako je bitno i važno da i muzika i poezija ne gube na aktuelnosti. Ovo je nije nešto svakog čuda za tri dana, dosta u ovom vremenu hiperinformisanosti gde jedna vest, jedna stvar, jedan fenomen danas sve će sutra stara vest i stara stvar. Nekako ovo je nešto što je jako bitno. Pomenula si vinil, koliko vam je važno i dalje u vremenu digitala, u vremenu QR kodova preko čega se skidaju albumi i tako dalje, ipak ovaj tvrd povez ili mekani povez, ali fizičko izdanje u rukama. Pa dobro je da ga imaš, zato što onda kao, okej, okay, to je to, mare meni. Ne znam, kao neki imam stari nakit. Ja o tome razmišljam kao nekom starom nakitu. Ali ja slušam recimo CD-a. Da. I to mi je nekako... Ja čuvam i kasete. Ne mogu da imam, ih balas. Da, ne. Imam i neki kasete, ali nemam na čemu da ih slušam. Da, pa to ali da CD, da, i da. To... imamo neki lep sistem i nekad mi toliko prije da pustim CD, da slušam album u cijelini, jer često se dešava kada slušam preko digitalnih servisa da, ok, preskočim pesmu. Aha, ili nešto. Da, da. A ovako je kad pustim, to je to. Onda pustim onda ne menjam, slušamo ga par dana. Jeste, bukvalno, jeste, ovaj, jeste. To je to i nekako udubim se u tu cijelinu albuma kao, da, kao i knjige, jeste, knjige jeste. I zato što meni je to nekako ok, evo moj album je cijelina od početka do kraja, ja tako smatram da jeste, da, tako su i numere poređene i ok, imam i ja svoje favorite, ali ovaj, jedna mi ne ide bez druge. Da. To je moj doživljaj. Ne kažem da treba da bude doživljaj. Ne, to je skroz u redu. Ovaj, treba slušati da. Autore. Da. I ako autor kaže, odslušajte album od početka do kraja da biste razumeli priču, odslušat ćemo album od početka do kraja. Da. I dosta više vremena, 30 sekundi pažnje. Sasvim je okej okay da podcast traje 3 sata i 5 sati, ako imamo šta da kažemo, i da se albumi slušaju od početka do kraja. Čuštala sam jedan, slušala sam svih 5 album ovih dana od početka do kraja, ništa mi nije smetalo, to je jako bitno. Tako da, da, volim i fizičko izdanje, to mi je ono nekako... I vinili, vidite, evo, pomenula si ti vinil, kako su se vratili, da kažem, u modu, ali više su se vratili kao neka ljudska neophodnost. Čini mi se i veštačka inteligencija i to digitalno doba, ta humanost nam fali. I eto nas do društvenog aktivizma, dokle stižemo, to je tebi jako važno, čini mi se. Tvom biću je jako važno, utkano je u tebe. Ali eto, obe da vas pitam, šta vas na svakodnevnom nivou uznemirava i kako uspevate, ali samo nešto... Mislim, samo izdvojite nešto, verujem da ima pregršt toga. Suštinski, šta vas uznemirava, šta vas plaši, a da nije strah od bolesti i smrti, nego onako, suština jedna. I šta je vaš eskapizam, šta je vaše bekstvo od realnosti, takve kakve jeste? Ognjenka, da li su to kuce, ima, kuce koje ljudi ovaj, ostavljaju kako ne bi trebalo. A uznemirava me i plaši istovremeno odsustvo empatije. Mislim, malo je toga što me ne uznemirava, ali to je sad već moj ovaj problem. Nisi sama, da. I da, utešno je kada tako čujem. Žao mi je što nekako najdivni ljudi koje sam upoznala uglavnom gore ovaj, zbog sveukupne nepravde nisu samo životinje, nego sve, mislim, svi ratovi, mislim, sve što se dešava, svaka da. Potpuno bizarna, apsurdna i svirpa nelogičnost, ali koja dovodi do toga da stvarno onako se ljudi desenzitivišu da se ne bi spržili, to je kao neka odbrana, ovaj, ali to ali ima je posljedice. Ali empatija postala i pomodarstvo? Pa ta reč je malo sad ta jedna često korišćena ovaj, reč, često kao da možda zaboravljamo šta je i mnogo je selektivna.
Mislim, empatični smo prema, kako kažem, ljudima, nismo prema životinje, ali prema određenim životinjama jesmo, prema drugima nismo. Tako smo i naučeni. Mislim, volio bi da se te stvari menjaju vremenom. Da, mislim da aktivisti, stvarno aktivisti, ja sam, kako da kažem, više salonski aktivista koji nešto, kako kažem, gori u sebi i pomaže kada može, što mi vreme dozvoljava na razne neke načine, ali oni ljudi koji stvarno idu na teren, recimo spašavaju životinje, oni su potpuno prevazišli, već su prešli tu u igrici taj burnout. To sa čime se oni susreću, mislim da ono, kako kažem, upoznaš mnogo bolje ljude. I uplašiš onako, se mnogo da, više. Da, uplašiš se. Da, baš je onako, kako kažem, oni vide i nekad mi sa njima najlepšu stranu ljudskosti, iako ne volim tu reč ljudskost, jer zvuči dobro, kao jasno, da je mera jasno dobrote u stvari čovek. Malo je antropocentristička, ali vidiš najlepšu stranu ljudskosti i najsvirepiju. Da li mislite da su umetnici u našoj zemlji dovoljno angažovani, osvešćeni i da li zapravo u njihovim rukama je nešto što može da se preduzme? Gde grešimo? Gde je nestala ta empatija? Da li smo mi zapravo negde pogrešili i da li mi kao eto, nekakva društvena kategorija, mogu reći produhovljenija, promišljenija, neki će reći lažna elita, ali kako god. Da li mislite da na nekoj bar mikroplanu nešto može da se uradi? Da budemo bar svesni toga? Da li je osvješćivanje prvi korak? Pa mislim da je, sad ne znam kako ovo zvuči, ali dešava se ozbiljna degradacija kulture sveukupno. I mi smo nekako svedoci toga i mislim da se onako kao u vodi isplivavamo s vremena na vreme i u pitanju kao šta nas to nervira, sve me nervira. Ne samo kulturi, morala, etike, sve kompletno je nekako degradirano ili obesmišljeno. U komunikaciji sa nekim muzičarima koji se na nekom svetskom nivou bore protiv bore. Mislim, komuniciraju na te teme. U jednom razgovoru baš sam kao, pa jeste, sve na kraju nekako politički bude. Ali ne moraš ti da praviš kompozicije koje će da pričaju samo o tome. Kao, eto, mene trenutno nervira jako to zagađenje vazduha i prirode. I onako ne mogu ni oprosti. Ne znam kako. Toliko me izbaci iz svega. Ali ne to mogu je pravo da dišemo. Da, mislim, to je osnovno skup, pravo. Skup. Vazduh, pravo da dišemo. Da, pravo da smo živi. I onda je to tako da povlači jedna drugu stvar. Da. Ali osvješćenje je jako bitno. Bitno je da o tome razgovaramo. Naravno. Setite se vrijednosti. Setite se ono što je vrijedno, što je meni ono, i kulturna i moralna i etička vrijednost. I nekako ih kaže, promovišiti kroz svoj rad i kroz svoje ponašanje i kroz svoju komunikaciju i uopšte kroz svaki javni nastup, evo da. Da, i to je to. Ne mora direktno da bude ljudi, podavit ćemo se. naravno. Zašto? Nebo više nije plavo. Ali mogu da pričam o plavom nebu nekako. Ili da pišemo, ili da muziciramo, da. Kao volim plavo nebo i rado ga se sećam. Da. Ne, tu je, ajde da ga nađemo. U mom slučaju uvijek tražim da budem optimista prema tome, ok, ajde da ga nađemo. Ali nekad mi to zvuči onako totalno kao koliko su da malo nemoć nemoć, čega se bojim, nemoći, jel strah od nemoći, ali kad se tako sam sa sobom osjetiš nema, onda upoznaš tako divne ljude da, i razgovaramo o tome i onda shvatiš da ok, svi isto nisi sama u stvari u toj
ne da nisam, nego nas je mnogo koji živimo kroz to i koji ono stvari samo želimo taj da, evo preko ovih aktivizma i ekološke osvješćenosti, raznih nekih drugih osvješćenosti, solidarnost mi se nešto javlja kao u glavi, kao pojam i termin. Koliko su umetnice danas solidarne? Da li u polju u kojem delujete, u književnosti, u muzici, postoji ženska solidarnost i postoji umrežavanje? Pa, konkretno da, ti imaš iskustva, da, imam, ti da. Dosta imaš da. Koleginica imam, iz... Imam. I obožavam. Jel da? Da, i nekako... Da. A zato što razumeš, uvijek poziš... Ja uvijek pozivam, ja znam koji je to put da nešto uradiš, da dođeš negde, da... Pogotovo u svetu džeza koji je It's a Man's World i dalje, budimo realne, mislim, prosto više ih je, mislim, pa, u tom kontekstu. Da, jeste, ali ja imam tu sreću da stvarno znam dosta. A i nisi suetna mogući. Samo ja meni, nego prosto ta saradnja je je apsolutno oplemenjujuće. Tako je, jer kroz saradnju ti izrasteš, ti sazrevaš i onako baš sam fan mojih svih prijateljica koje su muzičarke i koje imaju svoje projekte i čak i neke žene koje nismo imale sreće da budemo prijateljice, ali stvarno ih i čak mi inspiriše njihov rad i što je divno što nemaš trunke sujete, kako je to da, božanstvo. Baš to pričam, kao kad shvatiš u stvari koliko su, mislim, i ženska prijateljstva, ne mora nužno da su samo umetnička, da. Koliko su značajna, ne u smislu kako muško-ženska nešto ne valjaju ili muška ne valjaju, nego u smislu zato što često zaboravljamo nas žene kao da su nekako učene da najviše vrednuju partnerske odnose i samo to. I tek u jednom trenutku shvatiš kako su ta ženska prijateljstva bitna i ta solidarnost generalno bilo gde, u bilo kojoj oblasti, zato što negde postoji to neko razumevanje i neka toplina koja možda na koju si zaboravio. Ili možda si podrazumeva, a u stvari kad otvoriš kao cela ta vrata, onda shvatiš, mislim, koliko nekako možda to i nedostaje ako ljudi nemaju. Ja uvek preporučujem. Da. Ono što se meni jako dopada, eto, kao malo svetlo na kraju tunela, ono nešto si juckavo lepo, jeste kada pogledam unazad posljednjih možda deceniju, pa možda čak i jače, ali deceniju, ajde tako da kažem, koliko je, možda i preko tih društvenih mreža, kako god da god, ali koliko je u javnost izašlo naših pesnikinja, savremenih pesnikinja. Mislim da smo imali jako veliki period od možda i 50 godina, ako se ne varam, a onda je naišla jedna ekspanzija zaista vas, tu naravno i tebe ubrojam, vas koje ste svojim likom i delom negde uspele da stignete do javnosti i da stignete i da jednostavno budete prepoznate i budete priznate. Zaista, evo, i sa Mašom Seničić sam pričala i tu je zaista, da ih ne nabrajam sad sve, ali evo, kao što si rekla, i u svetu muzike i u svetu džeza, te visoke umetnosti i kulture, čini mi se da se zaista neke stvari pomeraju na bolje. I volala bih stvarno da tako i ostane. Nekako bi volila i da time zaključimo tom ženskom solidarnošću i tom razmenom energije. Nije tu stvar feminizma, ne radi se o feminizmu, radi se jednostavno o nečemu što nam upravo taj senzibilitet ženski čini mi se da svetu i tekako fali i nedostaje. I u tom smislu bih sad molila u stvari jednu stvar, Ognjenku. Molim te, pročitaj ovo što je označeno strelicom i da tako završimo današnju emisiju. Ah. Idi u svet sama, opipaj duše koje susretneš, zagledaj sunce u pramenu kose, posmatraj pokret nečijeg oka, umor trepavica, nesigurne ruke, pomiluj svakoga koji je izgubio nekog bliskog. Ne štedi sebe, ako je dobar momak kojeg voliš u nevolji, rizikuj sve, pa šta ako zadobiješ promrzline ili sunčanicu.
vozi auto, da ga odmeniš kad se umori i naravno da bi mogla sve sama. Udahni svaku plažu koju možeš, uzmi gutlje mora, budi prijatelj jednokim ribama. Da, ja mislim da je to. Pesma se zove Mojim sestrama. Pismo mojim sestrama. Pismo mojim sestrama, da. Hvala vam veliko na ovom iscrpnom razgovoru. Nismo se dotakli pola tema kojim bih još želela da pričam sa vama dvema, ali verujem da će biti prilike. Radujem se svim vašim novim kreacijama, vašim uspesima i delit ćemo ih zajedno. Nastavite da ste tako svoje, nastavite da ste tako senzitivne i divne. I eto, hvala vam što ste uveličale i ovaj Arsvit podcast svojom pričom i svojim umećem. Gledali ste 9. epizodu Arsvit podcasta u kojoj smo možda malo bili opušteniji i odužili, ali sigurna sam da je vredelo. Vidimo se.